Mi smo zaključili mađarske protokole izneti iz crkve i spaliti. Ko je na tu misao došao dostojnu velikog dušana? Svi u kojima vri srpska krvca u žilama. Još samo srpske kokarde. Nančika je obećala da će nam načiniti. Srpske kokarde. Napraviš te srpske kokarde, jesi čuo? Aj, šta nas gledaš, brži ti pravi srpske kokarde, ajde, diš se. Ajde. Srpske kokarde. Zvaće se Anka. To je lepo srpsko narodno ime. A na kokardama će zlatnim slovima pisati rat. Rat? Samo rat, gospodo moja. To je i moja poslovica. Ali krv će se prolivati! A ti ste mi videli rat bez krvi! Ja ću prvi ići u stroj! Svi! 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 Rat! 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 Svi vam ljubci! Svi vam ljubci! Ustaj! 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 Ne oklevaj na noge! Srbi, braćo, ustaj! Ne oklevaj na noge! Srbi, braćo! Ali da čovjek nije narodan ako ne metne kokardu, e to je već budalaština. Dakle, narodna boja vama nije ništa. Boja je za narod odličan znak, kao i za čovjeka Aljina. Ali ja se, Bog me, zbog Aljine neću ni tući, ni poginuti. Ja držim sreću narodnu, u jeziku, u govoru, u veličini, u napretku, a ne u bojama i kokardama. Žar rodoljublja može potpaliti i nežne persi krasnoga pola. Vama nije poznato opredeljenje Amazonki. One su nosile oružje i išle u boj kao svaki vojnik. To sada nije u modi. Sad je najveća moda rodoljublje. I koja se srpska kći sme toga odricati? Ja bih sama na sebe uzela nekoliko bataljona ženske vojske. Mi moramo da osnujemo odbor rodoljubkinja, kojeg će cilj biti širiti narodnost. Zar neće biti opasno dok su ovde Mađari? Mi da se bojimo. Bez žrtava ne može biti. I mi moramo svetu pokazati kako Srpkinja za narodnost poginuti ume. Čula sam da su kod centomaša davali krojic poer, ali ne znam šta je to. To je unakrsna vatra. Mora da je bilo lepo! Upa! A gde je pomoć, il su za bratska, il juriš rode za brata svog? U veljoj meni smrti i krvi, da nas vasame ostavlja Bog. Padajte, braćo, plite u krvi, ostavte sela, ne gori plan. Ljudi mnogo stradaju, koliko je selo propalo, koliko ljudi ostalo bez dobara, bez pokrivača, srce mi jutro mi plače. Vi se teškate što ljudi ginu,
i što vam se sela pale. Znači, ne valja da se Srbin sa Mađarima bije i da traži svoju narodnost. E, to je protiv narodnosti. Nek propadne. Ne samo koliko je dosad pogoreno i opustošeno, nego još, još, još i dva put još toliko. Sve nek propadne, pa će ponovo procvetati kao Feniks. Mislite da se sloboda tako lako kupuje? Kuće padaju i dižu se, a narodnost živi! Mađari bili ko se s njima više mešao i drugovao nego vi? Častili ste ih? Vaše žene i ćeri išle na zabave s njima? Marko, igrale se... Mrš, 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 sjedi dole, mrš! Igrale s njima? Pa vi u odboru, a ja koji sam cepao protokole, ništa! Ma ne brinite, bit će službe iza vas. To ste mi prvi dan kazali, pa je na tome ostalo. Vi, Radoljubce, šta ste vi za narod učinili? A šta ste učinili? Više od vas, koji po kafanama javno govorio da Srbi moraju dobiti nego ja. Čudim se kako su me Mađari trpeli. A kad su znali da niste kadri ništa ni učiniti? Ja nisam, ja ne, nego ste vi, koji ste toliki narod prevarili i bankrotirali. Dosta, dosta. Nije dosta, nije dosta, nego hoću sve da kažem. Kad je trebalo za narod raditi, vi niste vikali dosta, nego ajde, ajde, lodi Serbulićo. Zakni, zakni. Nemoj mene, nemoj. Što nemoj? Što nemoj? Što nemoj? Crkni, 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 crkni. Pusti me. Kakav bi to ne valjao, čovjek morao biti pa da svoju Vojvodinu prodaje. Pa ja tako kažem. Zar smo mi zbog toga toliko stradali i krv prolivali? No, kažu da od te naše Vojvodine neće biti ništa. Ko potpiše dobija 50 dukata u zlatu. Kažu da se unapred plaće. Pa ja mislim, ako car tako hoće, ono će tako i biti, zato je bolje potpisati. Pa ja tako mislim. Pa ja mislim, neće u Vojvodini srpskoj Srbin služiti rodu, nego tuđinu. E, je li istina da si se jebala s Mađarima? Srbine, Srbine, duhom narodnosti te preklinjem, nemoj o tome. Naravno da jesam, pa šta? Pa nisam. Tako treba. Nevaljalica. Rodoljubica, evo.